мой шелем. Šta je bilo rešit? Zašto plačeš? Blizu je 7 sati, a u 8 moram biti u školi. Imali smo domaći zadatak za danas, da naučimo desetorici ashaba kojima je za života obećan dženet. Ali ja sam cijelog vikenda igrao futbola sa drugovima i nisam ništa stigao da pročitam, iako mi je babo stalno govorio da moram da učim. Sad me sramota da odem u školu, jer će sva djeca nešto pričati o tome jer su naučili. A jedino ja ću pred svima ispati neznalica. Znači, zbog toga plačeš? Kako ne bi plakao? Stid me da se uopšte pojavim danas u školi. Nema šanse da bih mogao za sat vremena pročitati knjigu o tome. Ne znam šta da radim. Možda da ostanem ovdje sa tobom dok su druga djeca u školi. Ići ćeš u školu i nećeš se postidjeti. Ja imam odličnu ideju kako možeš naučiti lekciju i stići u školu spreman kao i svi drugi. Ozbiljno? Nadam se da se ne zezaš sa mnom. Bio bi najsrećniji na svijetu kad bi nekako uspio da se izvučem iz problema u koji sam upao. Ne zezam te. Ja ću ti pomoći u 5 minuta. Esma, kako to misliš možeš mi pomoći za 5 minuta? Jednostavno. Naučit ćeš lekciju vrlo lako. Ali rekao sam ti već da nemam vremena da pročitam knjigu. Prestani da plačeš. Uspjet ćemo, inšala. Hajde, uđemo u kuću. Evo kako ćemo. Daću ti na USB predavanje od šejha Jusufa Bačića. Allah mu se smilovao. Upravo na temu desetorice ashaba kojima je obećan džanet. Predavanje traje oko 30 minuta i sve što treba da učiniš jeste da ga pažljivo preslušaš i zabilježiš ono najvažnije o Ebu Bekru, Omeru, Osmanu, Ali, Talhi, Zubeiru, Saadu, Sejdu, Ebu Ubejdi i Abdurrahmanu radi Allahu anhum. I opet će ti ostati sasvim dovoljno vremena da stigneš u školu i to ne kao neznalica, već sa novim korisnim znanjem. Esma, Allah te nagradio dženetom. Za ovo ćeš od mene dobiti najveći sladoled. Čim od baba dobijem koji euro, inšallah? Inšallah, inšallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ja ću vam danas govoriti o desetorici plemenitih ashaba obradovanih dženetom još za njihovog života. I zahvaljujem se Allahu koji mi je omogućio da naučim nešto tako korisno i lijepo. I također želim da se zahvalim moje sestri Esmi koja mi je pomogla da se pripremim za ovu lekciju.